Marka Žvaka, Tini! Marka Žvaka u Roža Forumu, jednom od najčuvenijih novosadskih restorana, restorančića, kafana ili šta već, s Pavlom Gordićem, jednim od možda najperspektivnijih mladih kuvara. Možda, sa ovih prostora. Šta nam praviš danas? Danas smo spremili svašta nešto, ali ono što je danas i baš specijalitet su repovi, juneći, crnom pivu i napravili smo i tu neku pitu za probu od škembića junećih i od svinjskih bubrega. To je onako nešto novo za lagani doručak, a bit će i pihtije posle. Od junećih repova, papaka, tako da pravimo ta neka tradicionalna jela i pokušavamo malo da to proguramo. Moja generacija i mlađi ljudi to su već zaboravili, to niko ne zna ni šta je, tako da eto, pokušavamo malo da to proguramo, pa ćemo vidjeti da li ćemo uspeti. Čisto sumnjam, ali mora se pokušavati. Jeli, šta sad trenutno izbacuješ? Ništa, sada izbacujem pastrmku samo neku, sa krompir salatom. To je danas isto na meniju, kao neka posna opcija. Imamo poručbinu. Ovde je hrana jako kvalitetna, ali sa druge strane jako jeftina. Koliko je recimo porcija pastrmke? Pa ova pastrmka je 430 dinara porcija. Ovaj vlasnik što upravo ulazi, kako on išto tu i zaradi uopšte na ovim cenama. Ovo je Aleksandar, on je vlasnik ovog restorana. Eminentno. Ali možda nam kažeš kako se vas dvojica znate, kako si ga uopšte... Kako njega? Izvukao sam ga iz patla jednog novosadskog restorana. On tamo iza nešto jadan radi vamo tamo i kaže, vodi me odavde. I onda sam ga prebacio, pošto sam ja dugo u ugostiteljstvu nekih 20 i kusur godina ovde u Novom Sadu. I onda ga odvedem kod mojih drugara na piknik da radi tamo u sredinu. I on mi je zahvalan, zato radi sad za džabe svaki put. Odnosno, platu kompenzujemo kroz dnevne menije i to, tako da imam u pretplati da jede godinama ovde. Planirao sam da upišem gastronomiju, pa nisam upao na budžet i onda sam rešio da radim. I to mi je bio prvi posao, jebigo, radio sam po 10-12 sati za 1000 dinara, 1200 i to kad ti daju ono otprilike dosta puta, nisu ni dali i kasno, to je sve, mislim, jel normalno u Srbiji postalo. I posle toga kada me Sale izvukao iz raja, da sam prešao u tu jedan restoran na Ribarskom ostrvu koji onako poprilično dobro radi, koji je dobar i onda tako sam, tu sam već dobio neko veće interesovanje u ovom poslu. Samo disciplina i rad i to je to. I treba onako otvoriti, što se kaže, mozak i um i nema nikakve sujete, ništa. Učiti od svakog i od svakog nešto naučiti, prihvatiti, bilo da je to neka kafana, nešto ili da je neki fancy restoran, to je po meni najbitnije. Vidi, restoran funkcioniše jedno 25-30 godina, možda i više. I postoji u sklopu Majzers, odnosno foruma štamparije. Nekad je bio radnički restoran, nekad je bilo u Zlatno vreme zaposleno 2000 ljudi, a sad ih ima jedno 200, ako ih ima i toliko. I ima tu neku dugu tradiciju majzerske kuhinje, dnevnih menija i pre svega važi za jeftin i dobar restoran. A kad kažeš jeftin, šta to znači prosto? To znači da možda pojedete meni za 380 dinara supu, salatu, glavno jelo i hleb. A kad poručite dostavu preko 600, bude vam besplatna dostava, tako da vas to ne košta ništa, da mi donesemo kući za nešto pojedem. A čekaj, imaš ti rezona da ovako postaviš? Pa imam rezona. Imamo dobre komšije koje nam ne plaćaju veliku kiriju, pa onda možemo da funkcionišemo i tako da radimo. Sad imaju ljudi kuhinje od 20 kvadrata, a vidio koliko je veliko. Samo što je ono oprema stara malo i to, ali radimo, što je sve muzejski eksponatir. A on sastavlja meni je samo nedeljom, pošto kad bi radili po njegovim menijima, samo da bi vjerojatno brzo propali. Jer mi pokušavamo nedeljom neki drugačiji meni da ubacimo, da ne bude ono boranija, grašak i tako to kao što se kuo ovim ostalim danima, nego ajde ovo malo nešto drugačije kao juneći, repovi, škembići, juneći, obraz i tako to. Ali kažem, to pokušavamo samo nedeljom, jer ne ode više, ove mlade generacije to ne jedu, a oni koji su jeli su odavno umrli. Ne znaš šta vam. A čekaj, je li dobar kuvar? On, odličan. Naučio je vremenu mnogo toga. A dobar, dobar. Svi ga hvale. Nego sam ga preporučio, svi ga hvale. Kažu, dobar, a nije skup. Mi smo ono što se kaže, kod nas je kuvalo sve, sve se spremalo, nije se ništa bacalo, pa otud sam se ja navikao da jedem sve.
Tako da, eto, odatle potiče ta neka ljubav i ono, s druge strane, veliki sam gurman, tako da, eto, ovaj, pred svega zbog toga mislim da se to počinje od babe i dede sa kojima sam ja te neke stvari jeo, koji su pravili uvek i ovaj, nije se ništa bacalo, što je najbitnije. Tako da, većinom danas ljudi ove neke stvari bacaju i ne znaju ni šta je i ovo i ono, tako da, eto, to je nešto osnovno. A šta se baca, šta? Pa recimo džigerice, bubrezi, tako te neke stvari, creva, to kad spomeneš nekome, to je mislim katastrofa. A nije im katastrofa nešto drugo, mislim, jebi ga ova brza hrana, pice. Ovaj, mislim, nisam ja ono što se kaže, nisam ja savršen, niti bilo šta od toga, niti ja sad kao imam, osuđujem nešto, ali jebi ga sada, ovaj, teško je danas uopšte bilo kome to staviti do znanja, da je to dobro nešto, da to može da se pojede, svima je to nezdravo, ovo ono, a suština priče je da treba ostati zdrav samo u glavi i svestan, a ovo ostalo nije, ovaj, nije toliko bitno. Samo u glavi ostati zdrav, a onda ovo sve ostalo nema problema, možeš jesti šta hoćeš i moraš malo i da se trošiš, jebi ga, što kaže ovaj, da vežbaš, da istrošiš to ako jedeš, ali nije nezdravo, daleko od toga. Šta je mađarska salata, šta je? Jako je kompleksna, jako je kompleksna. Sastoji se ovaj od ove salate, kao klasične ove tarator salate sa krastavcima i belim lukom, malo soli mirođija, paradajz salata i kupus salata. I malo ljute paprike, vjerovatno je zato mađarska, zato što ide ta ljuta paprika, to je nekako... Čekaj, ovo je sad tarator, a? Pa da, tarator, to ide kao, idu kao tri salate u jednoj praktičnoj. Kao što on kaže, niko ne zna zašto je mađarska, ali dobro. Čak ni ja nikad nisam video, bio sam dosta puta tamo. Ali dobro, vole ljudi da jedu. Tri salate, paradajz, ovaj tarator i kupu salata. Pretero je sa ovim, brat, pa nema logike, salata 200 dinara, a ceo meni 300. Pa kako, ko formira te cene, ali imate vi neke dogovore? Ove cene su formirane pre 15 godina, još i nisu se menjale tada, što je najgore. Ja ne znam kako on uopšte išta zaradi ovdje. To nema nigde, brate, sve ovo... Radi za platu, brate. Mislim, bez rebacije nije sad nešto kao Kenja reklamirao, ali tako... Radi za platu, sa minimalnom zaradu. Papriku si stavio gore. A, jeb. A ne, pa kim, ja, da viš... Ne znam, sam tu da napravi, ja odmah bar treba da ga... Pa da nam kažeš malo samo koliko je zaboravio i to. Jel Baraba, koliko je Baraba od... Jel... Neozbiljno, ne, neozbiljno. Malo ga rakija navatala od jutra, ali nema veze, dobro je. Nije me napatala, to je ovaj... Da bih ja spremio lepu hranu, moram sebi da napravim. Ovako da mi bude lepo, tako da ako nije meni lepo, ne može mi hrana biti lepa, tako da... To je nedeljom, zato subotom ne pijem, petkom ne pijem, ali eto, ovim danima mora malo da se nadoknadi. Može. Mi smo poznati po tome, može. Može, evo ga. Kuvari da imaju poroke neke. Ovo je sos za repove, da, a sada bit će oni uskoro gotovi pa ćete vidjeti, ovo sada samo sos, završavam. Ti repovi, samo sam ih posolio, na vrelom ulju sam ih onako opekao sa obe strane, da dobiju finu boju. Posle toga sam dodao luk, šargarepu i celer, to sam onako pržio isto zajedno dok ne dobije ovaj finu onako brown boju, zato je ovaj sos ovako sada fino taman. I onda sam dodao 2 litre crnog piva i onda se to lagano krčkalo. I dok se ovako, dok se ne dobije sada neka gustina, malo ću ga zgusnuti, začini, so, biber, lovorov list i to je to. A gde su sad repovi ti, gde su? Repove trenutno treba da isečem, tamo su na dasi, a sad će oni biti za par minuta, tačnije samo treba da ih vratim u ljudi. Što se tiče kvaliteta hrane, ne mogu da kažem, stvarno da je ovaj nešto loše. Lepa je hrana, a pihtije su spremne, ali ovaj trenutno se... Evo ovo gore, znaš kaj je? Gde je šećer u prašku? Trenutno se pihtije hlade, tako da bit će uskoro. Jeli, a ovo je, ništa te ne sluša, ništa ne izbacio kako treba. Pa ne zna je, novi. Ovo prašica, pa ne znam ja, brate, ti si kuvar, otkud ja znam. A čekaj, koliko često... Stavi malo krastavaca gore i paradajza. Dobro je, ej. Koliko često samo možeš da ga podsjećaš? Dosta. To je ta pita, znači sa junećim škembićima, sa svinjskim bubrezima i sa sirom. Znači to je onako jedan radni doručak onako za nekog zidara ili ne znam ja koga i posle toga jedno 20 km da se istrči kad se pojede ovo, da se to sve izbaci. To si baš za probu pravda, da? Da, to nije na meniju? Nije.
To ćemo možda da ubacimo, ali to je onako napravljeno danas za našu dušu. Inače razvlačim kore, ali danas nisam imao vremena baš, ali inače napravim i kore, ono, razvlačim ih, znam i to da radim, tako da ono, ovaj, to sam isto učio zanat u srednjoj školi u jednoj pekari u Šapcu. U početku nisam bio toliko zainteresovan, ali tako sam počeo, ajde kažem, u osnovnoj školi pomalo nešto da kuvam kući, ovo ono. Ovaj, i onda posle u srednjoj školi isto nisam bio nešto previše zainteresovan, jer to što se uči u školama je, ovaj, generalno to znaju svi, to je katastrofa, ovaj, nema tu šta puno da se nauči. Ovaj, ne daju ti one bitne stvari, ne učete tome, ono, uopšte kako je u kuhinji, koliko je naporno, nego neke gluposti uče, nije ni bitno, neke, ajde, osnovne stvari, da, mislim, koje ti na kraju možda zatrebaju nikad, otprilike. A koliko je to u kuhinji ludilo, akcija i to, znaš? Jako veliko ludilo, pogotovo na mestima gde ima posla, haos je, ono, mislim, to, ovaj, ozbiljna količina hrane se izbaci, tako da ludilo je, ono, teško je, mislim, po meni je teže psihički. Jer non stop si ono pod stresom, non stop si vremenski ograničen, što je ovaj, znači non stop razmišljaš, moraš nešto da napraviš, to je jako veliki ono teret generalno za čovjeka kad si ti vremenski ograničen, kada znaš da nešto moraš da napraviš sada i onda tako, to je uglavnom stres za mnoge ljude, ali ono, mora se nekako ostati, jel, stabilan i izdržati se da to. A vole, svi vole pokovano, brate mili, svaki dan može pokovano da jede, ja bi odlepio toliko lepe hrane, ima i kuvano i ovo i ono, ovaj, oni samo daj pokovano, ali dobro, šta ćeš, to je njihov izbor. Generalno, mi smo još uvek na tome, nismo mi spremni da idemo nešto dalje, tako da i ovi nešto što pokuštavaju. Beograd, da, ali ovde u Novom Sadu, teže, malo teže. Od jutra sam počeo, treba im dosta vremena ovaj, da se skuvaju, mora lagano da se kuvaju i to je to u suštini, samo treba pustiti, povremeno malo promešati i to je to. I ono, ima mesa, nije ne znam šta, razumeš, ali ljudi se opet gade ovaj, kada je to u pitanju, kada im kažeš rep, mislim. Kao repa, znamo svi šta je ispod repa, je li to? Jes, ispod repa, pa da, šta tu prolazi. Šta. Koliko je teško naći uopšte repove? Jako je teško, ovaj, to sam ja ovaj, isto poručio iz jedne klanice iz Beočina i oni su mi to doneli, ali teško je naći, jebi ga, ono što kaže jedna krava ili govedo jedan rep. I nema, generalno ih ljudi ne prodaju, neće niko da kupuje, to je ovaj, to je problem. E, a ovo je mađarsko jelo, brašo i apro pečenje. To je sitno sveckana sinjetina sa povrćem i malo je ljutkasto. A ovo je ragu čorba. Pa, teleća. Teleća. A ko je klijentela restorana, ko vam sve dolazi? Svi vidi, svi. Penzioneri, oni koji baš i nemaju para pa ne vole odmah da plate, do onih bogatih koji isto imaju para pa ne vole odmah da plate. I koji traže 20% popusta. Da, tako da... I toga ima. Sve, ovde svi dolaze. Odlična je hrana. Vrlo ukusna, kao da je kod kuće. Ništa bolje ni ja ne bi skuvala, zato skoro svaki dan dolazim. Porcije su obilne, moj muž i ja smo stariji. Ali nam je dovoljna jedna porcija, sasvim da se najedemo, izvanredno, samo sve pohvalno. Je li Algreota, mi koji nemamo velike lonce kući, da pre pripreme iscepamo rep, odnosno da nam umesemo? Da, nije. Može. Da malo bolje različite, ne znam i zašto ja to nisam uradio. U stvari znam, nisam mogao nađem sataru u kuhinji, zato nisam to uradio. Pa sada moram da ih kuvam 10 sati. Struja skupa. Danas je nedelja, čoveče, danas dobro radi, koga mogu ti reći, nije slaba struja, jaka je. Ovaj, ne radiš na parije. Radim na brodu rečnom, plovimo po Evropi i sada sam trenutno na pauzi do marta, tako da ono, raduckam tu po Novom Sadu, ovaj, ko me gde zove, što kaže, radim svuda i volim to da radim, nemam problem da radim bilo gde, da kuvam, za bilo koga i to, samo što se kaže da... Moram da radi, da zaradi, samo, šta će da jede preko zime. Samo pa da, samo što se kaže da su normalni ljudi, da, ovaj, ne znam zašto sam ovde. Ovde sam napravio izuzetak, pošto inače radim sa normalnim ljudima, ne znam šta mi se ovde desilo. Ali dobro, mislim da neću još dugo. Evo još sir, to je... Mora ništa bez sira. Mora od gore, ništa bez sira. Ali tu ne staviš još pomfrite. A? Ne treba, a? Ne vidi, treba i neke pare da zaradim, ovaj da... Koliko to
moramo ići... 200 dinara. Na skijanje, evo. Da, da, da. Čekaj, ovo su kutije, ovo je tako to. Ovo za njega. Ali vidi, nisu baš najbolje stegle, ali ajde malo smo izmusirali. Nikad nisam vidio ovakve pizije. Dobro je, ajde. Čekaj, čekaj, ovo ide sa jajetom, a? Da, pa tako ja pravim. Da. Bravo. Ali, znaš šta, do sutra bi bile tamo. Ali do sutra? Pa da, da to malo sam ispočeo. Čekaj, ne možem i ovo sve da pojedemo. Dobro, ovo imate po jedno pačo, ove pite sa Paola, ako mu jedite, malo je sve onako jače, jel? A ovo je posle... Čekaj, pita se jede s Paolom, a? Jedna porcija lovačka mi treba. Ajde. Šta ti cimaju? Pihtija je, brat, izgleda odlično, da, bistro, nema labavo. Evo, za kolegu Čavića, pihtije sa jajetom. Daj pitu, mora pitu, krupa da se snima. Nema to više šta da se snima, prijatelj. Okani se snimanja, okani se, lepo kažu iz kuhinje. A šta ako imamo... Veliki pritisak. Ne valja ako ima veliki pritisak. Odmah beta blokad. Pita je hardcore. Pita kida, brate. Šta sve ima unutra, da vam kažem, sve smo zaboravili. Znaš šta, ima luk. Zna, Radulj. Ima ovaj... distanet, znači luk. Škembići, ono, juneći, jel, želudac. Na belom vinu i ovaj, kako se zove, i svinjski bubrez. Generalno sam prestao da jedem hleb usled ovih naših jada i svega. Smanjio sam, jer ti da bi probao sve to, još ako jedeš hleb, čao. Tako je, brate. Super je, brate. Da. Kažem, opet jebi ga sad pihtije, mislim, ono najbolje... Dobre su pihtije, ali ne mogu da toga toliko da jedem. Da, pa čekaj, znači ovo je otprilike polovina jednog repa ili ceo, a? Pa, otprilike polovina, da kažem, trećina, ajde. Odvaja se. Odvaja se, a? Da. Oj. Odlično. Znači, fenomenalno, evo viš. To ne treba kašika i nož što se odvaja. Jela sam repove i odlično je. Najbolje koje sam nikada jela. Mada nisam jela puno repova, ovde ovaj, je specifično mesto, pa ovaj, imaju najbolju hranu. A često jedeš repove? Pa, probala sam da pravim svinjske, ali nisu ovako fini. Ovo je u crnom pivu. Da, znam. Zato sam i došla. Najavili su oni dva dana unapred da će ovo biti, pa ovo specijalno prilik. Znači svaka ti čast, materi. Repovi briju, brat. Hvala. Znači odlični su. Evo bi još jedno. Paju se, ne. To mi je drago, evo ga opet ovaj jajdu. Ovo i šomlati. Ako ovako nastavi, sledi nestašica repova. Markaš Bagatini! Mua!